kako ozdravljuju, to ne nas igramo NFS Payback, ili ti Need for Speed Payback. Trebala izaći epizoda farminga, ali pošto farming save malim mašina mi neće uopće učitat, smeće jedno od farminga. Nisam ništa bacio, osim zadnje sam obacio zmajevku. I to je radilo, to znam da je radilo. I poslije tog više nisam igrao, ne znam zašto više neće, probat ću možda izbaciti, možda do nije, ne znam. Ali siguran sam da nije do nje, ali sve ćemo vidjeti kasnije. Danas igramo Payback zato što ne možem igrati ovaj farming, mislio sam male mašine, ali velike mašine neću. Ne da mi se. Po mojoj sad, mislim kako ja sad gledam po YouTube-u, malo imam prašine na mobitelu. Ovoga nije prašina nego dlaka zapravo. Fali nam jedan sub do 1500 suba, ajmo ljudi taj jedan sub. Onda ide poklon, ovaj video danas je utorak, sutra, znači srijedu će ovo izaći, ako Bog da, ako internet ne bude joj govna. Znači u srijedu izlazi ovaj video, u četvrtak će izaći možda, da u četvrtak će izaći onda je tijelo ovaj, ne radi se, onda će izaći, znači poklon će izaći za 1500 sub, ako stignemo četvrtka ljudi pa jedan sub, znači jedan sub fali, a bolje ljudi, bože moj, da, sada ja ne trakeljam tu bez veze. Ako ste mislili da ćemo s golfom rad, danas nećemo s golfom igrat, nego ćemo sa, nećemo ni s njime, nego ćemo s njime, znači sa Mercedes AMG, Mečka, moj najdraži auto, uzet ćemo njega, nekom je došao na TeamSpeak, ajde sam malo da vidim ko je pa se vratim. I evo nas ponovno, tu je s nama Pero, reci nešta. Bok svima. Perica je tu s nama, danas ćemo ići jedan, kako kažem, kako se zove, ne vrag, offroad trku da igre, mislim voziti. Evo, tu je s nama Mečka, ide Mečka 155, 156, 157 i to nije 158. Evo, crnjo skače, jebo mamu svoju. Opa, koči. Dobre. E, sam da ja označim samo malo gdje je to, to je tu. More, uff. Može tu negdje spawnat. Ne. Daj šuti ptičurno. Može tu. Idemo sad na tu offroad trku. Ma jebite se i vaše kutije. Ne idem te kutije kupi, baš mi se da. I onda me još love policajci, daj problema s to. Opa. E da, u Paybacku sam primijetio kad renderam video, uvijek mi bude zvuk ili kasni, ne, zapravo zvuk bude ubrzan, a video kasni. I onda, ano, ne da mi se to nešto ima, a to ima joj dost posla. Tako da mi se to ne da čačkat. Koga jebe? Čuje se šta se priča. O, tu smo već, gle. Pa jeste, a tu sam možda proti. Daj, mi će se kršu. Pa hajda probamo. More. Čekaj, nisam se vidio koliko je meni trebalo, je moje level 224, a treba. Neću to odjebit, ajde. Uff, vidi mečke. Mercedes, mogu bi neku drugu farbu. Zaboravio sam. Vamo, nema turbo start kog GTA. Ide meca, ide, opa, meca. Opa, ide, mislim da sam ovo igrao, ali nisam prešao, i drugi sam. Ajde Luigi, makni se, dobre, jebeš Nissana. Ide. To meca prva, što? A, jesam, prvi sam, dobre. Napeto, Nissan je iza mene. Nissan drljano. Ćemo vidjeti jel to može meca. Meca to može. Šta ti kažeš Pero, može meca to.
Pa možemo, onda, ti voziš onda pogotovo. Ali ipak je to meca, ali tak? Ovisi ko vozi. Hahaha. Oho. Ne jebeni tunel, aaa zalaga mi. Skoro sam izletio, dobre. Ajde, još malo. Ne gledam uopće koliko mi treba, sam vozim. Evo mi drljano stić. Drljano, ne drljano. E, ovo je Subaru. Nećeš me Subaru stić. Drljano iza nas. Ne! Ajde mečka! Daj me, nemaš derat! Mogao sam tu da prečacim. Ali to je Mercedes! Bajo moj! Dobre! Mečka opet vodi! O, ne, dobre! Ne! Šta je sad? Šta sad ješ govna? Uvijek kad snimam nešto laga. A ovak kad igram ništa je, bo moja mater. Shadowplay jede govna mater mojem. Onda uvijek kad zalaga, onda dobro snimim. Ajmo meca. I meca pred kraj. Meca pobjeđuje ljudi moji, meca je. Koji je to bio doživljaj? Da sticao sam... doživio. Čuješ ti? Ne čuješ. Dobro, redu, ne čuješ. Sad se negdje tamo smije, kvrči se ko kreten. A ne znate vi koliko je to doživlja kad ti se boriš za prvo mjesto. Fuck, neće ovo ništa, to je sranje. Vozit ne znaš, jebi ga. Smanji mi gledamo, ne. Daj mi to. Ne, sem tu graviš, more. I evo ga, meca pobjedla, bajo moj. Pa to je meca, e. Mogli bi još sad nam dograditi. Ovo tu imam skok. Tu boj moj, to je meca. Op. E sad i tu ima meho, mehaničar mislim. Ti sam ja u pizdi matra. Tu sam. Ja sam tu. Daj šuti kravo, jebem ti mater glupu. Zaveži više jebote. Glupača priča li ga priča je dok ja pričam. Mislim nije u redu. Da zašto me nije bilo, zašto nisam snimao ovih dana. Zašto nisam bio doma dva dana. Sad sam to i bolestan, još sam. U ta dva dana sam postao bolestan. I... A nisam ni stigao. Jebi ga, sad još i kultivacija će bit. Ne stignemo sad kultivirati još kad je, evo ovo ćemo zem. Kad je ovaj vrag... vlažno je, a i kod nas je padao led, tako da... ću bredno, znači samo jedno možemo nadograditi. A ne znam koliko sam snimao, koliko ima jedno 10 minuta, ma nema ni toliko. Ajmo onda putovat do naše kućice. Ne, to, sam se sjebao, ne veze. Malo smo se provozati tu, pa ćemo završiti video još neki, treba biti 2-3 minute. Dobro, što manji video, meni se brže uploada. Znači, ide mečka, ljudi, moja mečka ide. Black Q neki vozi, znači crnjo. Zna crnja šta radi, opa crnja! Gleda crnja šta radi. Crnja vozi švabu jebate. Bajo moj laj. Mogli bi maknuti ovo monster. Ovo Mercedes da ostane, uff. Tu. Ajmo tu. Opa! Ajmo majstva, pa to majstare. Vidi mec, uff. Op, vidi ga, čuje, mali što skakuće.
Ajde može ovako, ajmo, hajde. Hajde malo, pali gume, hajde. To, majstre, to! To! To, majstere, kralju! To je Mercedes, bavamo, evo, metio sam u ove Mercedesove gume. Mislim, felge. Mercedesove felge sam umetnio, da bude ljepši. Opa, ne može u garaž. Evo što pravo. Ne, ne, smeće jedno. E da, sastavio sam neke aute. Mislim sam to pokazao vam u prošloj epizodi. Ne znam sad. Ali sastavio sam dva auta. Sad ću vam pokazat. Čekaj. Ma ne to. Tu ja mislim da je to. Eto je to. Evo je. Tog sam sastavio. Evo, pogledajte ćete ga. Kak je lipi. Ne, dobar auto. Lijepo izgleda. Čudo mi ovaj jedan zapravo. Poprodao mi ga sam tak jebate. Evo još ova monsterova sranja. American. Što bi rekli. Ovo su mi za drift. Znači Bembara. Drag race. Silvia, Nissan Drljano, zapravo Nissan Terano bi trebao biti, ali Nissan Drljano. Dobro, Nissan je drljav. Evo još jedan Nissan drljavi kojim hrđaju vrata. Znači krš. Ajde ovak, nije loš. Jedino Nissana je Skyline. Tako da, ovo nema ništa. To je bilo to, ajde, čekaj da izađemo, ajde izađemo sa našim golfićem van još, moramo s golfićem, bez golfića ništa. Nećemo još odjavati epizodu, ne bojte se, dobro s golfićem ne izađemo. Ajde. Baja moj, to je golf. Vidi ga, mali prede. To je bilo to od epizode, ako vam se vidio ostavite like, share i subscribe. Ako vam se nije sviđalo, ostavite bar komentar. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Tada, puz!